Meko, uvališ mi meko. Završil raspan trkačo. Vidi, bubanj se raspada ko i moj život. Otvori se, sezame. Idem, čekaj, nemam 4 plovke. Alo, gdje si, Jadranka? Ma niš me ne pitaj, ženo, vrućina ova safvatila ovih dana, pizdam se da prostiš znoji. Djeco, da nek neko vidi ringlu. Ma doći tak morate, čekaj. Djeco! Alo, jes tu? Idi ti u pičku maternu, nisam tu. Mama se deje. Ti s mlađi vidi šta hoće. Au, pičku materinu. Joj, šepa, puć, mama. Ne diraj, prevrničaš se. Oj, majko, je Fimija, da vidim jel se skuvalo. Fuj, veš, moram se objest i sebe i veš dok nije ugrijalo. A što je tako vjuče, mama? Zagunilo se sunce, okrenja zadem, nisam Tesla. A što kup sjado jed? Imaš u frižderu? Ne volim vanilju. Ne volim nijaš, što šta pa kome jebe. Zamantam se. I meni kup sladole. Nema. Je sparno, znala sam upeko već zvizdan. Što me nešto ne grune s nebesa? Osmišljete Jadjanki. Neće monaca natakat nama, još kave moram kuvat, nije ni do mene. Ženo! Oj, sevo i ovog. Šta je? Ima pite. Ima kurat od poke. O šta ću jest? Jedi krekira za papagaj. Kupi sjado jed. Kup će tata kad bude plata. Jesi ti meni kupio deterđenta suđe? Ujebi ga. Onaj tam poguzaljen, niš neće da vam pomogne. Ma jebem li mu zgodnu tetku iz Trbuka. A što baš ovo iz Trbuka, jer očilo Minken, jel? Poslije ćemo pričat. Ne menem, poslije moram brijat noge. Sjado jed.